Маша Блейс. Я це Маша Блейс, а Дана ще морає фінешту яку забавну у Брукхевену. Але при нього да се бацимо на відео, обов'язно оставите єдам великий лайк і субскрайб. І обов'язно ме запретите на Instagramu. Слику профіла имате овде на екрану, а линк є доле у опису. Pa hajde sada da se bacimo na video. Major Life Topije me je zatvorio ovde. Naravno, srećna sam što sam našla Ultrasa i što sam sa njim, ali nisam srećna što smo ovde zarobljeni. Zato što može oboje da nas ubije. Oboje možemo da nastradamo. I Ultras uopšte ne izgleda dobro. Pogledajte Ultrasa. Iskreno, stvarno ne znam šta da radim. Imam osjećaj kao da nemam nikakve rešenje, a ja ne mogu ostati ovde zarobljena. Potrebna sam Ultrasu, potrebna sam Majoru i potrebna sam celom Brukhevenu. Ne mogu ostati ovde. Kako da pobegnem odavde? Mašo, please. Da, Ultrase. Ali neko dolazi, ne mogu više da izdražim. Ultrase, izdraži još malo, Ultrase. Mašo, please. Da, Ultrase. U zadnjem džepu mi se nalazi walkie-talkie, uzmi ga. Walkie-talkie? O? Gledaj, stvarno imaš walkie-talkie, okej, ovo nas može spasiti. Sad ću kontaktirati Majora, nadam se da će se javiti. Nadam se da cijeli Brukheven do sada nije uništen. O, Majore? Majore, moram nešto da vam kažem. I izvinite što vas nisam slušala, bili ste u pravu. Da, sad sam zarobljen ovde, ali da, izaći ću se ja odavde. Ukoliko možete poslati makar jednu osobu da vam pomogne, nalazimo se u... U bazi od Majora Life Topije. Zatvorio nas je u podrumu, u zatvoru i da li neko može da dođe da nas spase? O! O! Ostalo je samo 10 vojnika? Šta? Toliko malo? Sa tim brojem ljudi Brukheven nikada neće moći da se odbrani od neprijatelja. O! Kažete da je bolje da ne dolazimo zato što je 50 vojnika opkolilo celi grad i da je jednostavno nemoguće da se pobegne odavde. A, o, poslat ćete Živku? Živka stiže? Živka će nas spasiti? O, u redu. Moram sada da prekinem vezu. Vreme je da krenemo u akciju. Maša, please. Da, Ultrase. Šta je rekao Major? Major je rekao da stiže pomoć, da će ti Živka pomoći. Živka! O, Živka! Živka, spasi nas! Živka, spasi nas, Živka, zarobljeni smo ovde. Živka, pomozi mi, ne mogu više. Loše, mislim da su ga bukvalno prebili. Gledaj, sav je u modricama. Živka, moraš mu pomoći. Znam da ti to možeš, znam da možeš da ga izlečiš. Mašo, slušaj me, Mašo, nismo sad mi bitni, molim te. Živka, da li se možda nalazi neka vojska kada si dolazila do ovde? Živka, reci nam bilo koje informacije. Kako si došla do ovde? Da. Da li se neki vojnik nalazi ovde? Mašo, pita je. Živka, da li možeš da nam kažeš neke informacije kako si došla do ovde, gde se sve nalaze vojnici, gde su raspoređeni? Moramo da znamo sve ove stvari kako bi smo mogli da pobegnemo odavde. Nalaze se tri vojnika. Tri vojnika ovde ispred, okej, to i nije toliko strašno. Mislim da ćemo moći da ih se rešimo u sekundi. Mašo, nećemo moći mi, morat ćeš da ideš sama. Ultrase, ti ćeš ostati ovde? Neću, samo reši te vojnike pa da bežim odavde. Okej, ništa, spremna sam, idem ja sama. Živka, ti tu leči Ultrasa, a ja se vraćam kroz koju sekundu. Ovo sigurno ne može biti toliko teško. Ne znam gde se ti vojnici uopšte nalaze. Okej, pretpostavljam da su ovde negde ispred, tako da će se polako ušunjati. O, okej, ovde već vidimo jednog vojnika. I pucamo ga, jedan vojnik pada, okej, evo ga i drugi vojnik. I drugi vojnik pada i evo ga i treći vojnik. I treći vojnik je pao, da. Možemo krenuti dalje. Moramo naći možda neko sklonište gde niko neće znati gde se nalazimo. Ne želim da niko ponovo naškodi Ultrasu. Ne želim da ga povredi, ne želim da ga pretuče. Ultras je već u jako lošem stanju. Ali pre nego što budemo krenuli, moram da vidim čega ovde ima. Uzet ću na primer ove lisice, uzet ću ovde neke pištolje i neke puške. Sve mi je ovo jako, jako preko potrebno, zato što jednostavno
potrebno, moramo imati dovoljno oružja za borbu, moramo imati dovoljno municija, moramo biti spremni. Ovo nije mala stvar, ovo nije zezanje, ovo nije sprdnja. Kao što vidite, vojnici ovde leže mrtvi. Ja jednostavno ne želim više ovo da trpim, ja ću sve sama rešiti i nije mi potrebna nikakva pomoć. Ako sam mogla... Maša, o čemu ti pričaš? Ute se ništa, samo... Da bežimo odavde, Maša, please, čula si Živku? Ne, ultra se je da bežimo odavde. Gde ćeš onda, reci mi? Ultra se, da li misliš da samo tako odemo, a Bruh, evo na naši vojnici, prijatelji i kolege i major, samo da ostavimo majora, samo tako? Maša, pa ispo rekao je da je gotova situacija, gledaj, vidjet ćemo. Ne, ultra se, ne možemo ga tako ostaviti, ja ću sve rešiti, ti ostani unutra, važi. Pa hajde, Maša, please, ali ako je previše rizično, bežimo odavde. O, gledajte, šta? Bože, Maša, jednog gore major. Da, vidi, major stoji ovde i tu su vojnici i tu su helikopteri. Ova vojna baza više ne izgleda kao naša vojna baza. Ovo više izgleda kao baza Lifetopije. U Ultra se nisam sigurna šta da radimo trenutno. Maša, vratit ćemo se nazad. I onda ćemo da uzmemo odelo od onih vojnika i onda ćemo ovde da dođemo, Maša, please, i niko neće znati da smo to mi. Da, Ultrze, to je jako dobra ideja. Jednostavno, ne možemo otići samo ovako, previše riskantno, previše glupo da radimo takve stvari. Moramo prvo da osmislimo plan. I da, Ultrze, to je jako dobra ideja. Samo ćemo uzeti njihovu uniformu i onda niko neće znati da smo to ja i ti, Ultrze. Istra, i Živka će isto biti. Da, naravno, i Živka mora da uzme uniformu. Maša, da li ti nešto rekao možda Majer u vezi Lil Bruka i Bađe? Ali, Ultra se ništa ne znam, Živka sigurno zna, Živka, da li možeš da nam kažeš kako su Bađa i Lil Brook, molim te, reci nam nešto, Živka. Mašo, ja sam uzao ovog čoveka, idem da se presvučem. Okej, Ultra se, Bađa i Lil Brook su u bolnici. Iskreno, to je dobra vesta, znači da se neko brine jako dobro o njima, jako mi je drago da to... O! Rukavis! Ko je to? To sam ja, Mašo, please. O, to si ti, Ultra se? Da li izgledam dobro? Da, izgledaš savršeno, nikad ne bih prepoznala da si to ti. Okej, idem ja da se prislučam, važi. Evo ti ovo izlikovac, ja ću da ti ga prenesem. Dođi, Maša, prati. O, hvala, Ultrase. Ajde, Živka, prati me. Okej, ništa, Ultrase, dobro je. Ja ću se sada prislući, a ti me čekaj napolje, važi. U redu, Maša, prati. Okej. Okej, Ultrase, da li liči na vojnika Lifetopije? Maša, vidiš ovog vojnika? Da, on beži. Maša, on ne, Maša, stani, on ne zna. Šta? Vojnici Lifetopije, on to ne zna. O, da, Ultra se, jao, sad sam mogla da se zesnem. Čekaj, građimo, kolega? Kolega? Kolega, da li je sve ovdje u redu? Da li je sve tu u redu, da li je sve regularno? Da, kolega, da li se... Okej, pa kolega, onda pođi, odnosno nemoj sa nama. Kolega, uzmi neko drugo vozilo i idi gore u bazu. Okej, kolega, da li je to u redu? E, okej, kolega, vidimo se, onda pozdrav. Okej, Ultra se. Da, uopšte nas nije prepoznao. Sigurno misli da smo mi vojnici Lifetopije. Istina, zamisli da sam ga pucala, Maša, please. Da, zamisli da sam ga pucala, bilo bi očigledno. Moramo, Maša, da budemo brzi, ne znamo da li je Major... Da, Ultra se, ne znamo situaciju, ne znamo da li je Major dobro ili nije dobro. Hajde, brzo, Ultra se. Ultra se, stigli smo ovde, hajde da vidimo situaciju. Moraš da se predaš? Maša, to je Major Lifetopije, evo ga, naš Major gore. O ne, to je naš Major, a ovo je Major Lifetopije. Kaže, predaj se! Majore, predaj se, Majore, ne, naš jedan Major, gledajte, stoji tamo gore i sam. Svi kažu da se preda. Da, svi mu kažu da se preda. Nikada se neću predati. Ultra se, da li je on lud, pa ubiće ga. Kolege, kako ste? Mi smo super, kolega. Maša, i šta sada sledi? Ne znam, Ultra se. Koliko vidim, vojska je mirna, ništa se, Maša, please, ne dešava. Oni samo stoje, da li je to kraj rata, Maša, please, da li će Maja preživjeti? Ultra se, ne znam, ne verujem. Izgledaju kao da su spremni za pucanje. Pa nisu, vidiš da im Maja nije dao znak za pucanje. Da, upravo si, ona sigurno neće pucati. Maša, please! Pucajte, one! Oni pucaju na Maja, da li je to to? Da li je to kraj? Ultra se, moramo i mi da pucamo, pucaj negde u zemlju, pod, samo budi pažnji, molim te, ne, naša baza, da li je to to? Šta? Rekao je sto. Sto? O, naš Major izlazi. Major? Major, da li se naš Major predaje, da li je to to, da li je ovo kraj svega? Okej!
ništa, smislimo neki plan, Mašo, to je dođe ovdje. To se kako plan da smislimo? Ja su krenuli sa Majorom, da li će ga možda povrediti ili nešto? Ništa mi iskreno nije jasno. Okej. Hajde, gledajte, sva naša vozila su uništena, celi naš predivan grad je uništen. Maša, dođi kod mene! Otac, morala sam da dođem kod tebe, ovaj vozač tenka se jednostavno prevrnuo, nije baš siguran. Maša, gdje je naš major? Ne znam, previše ljudi, ništa ne biti. Maša, place ovdje! O da! Oh my god, Ultase, htjela bih da mu kažem neke reči podrške, ali ne smem. Oni mu se smeju i kažu da je gubitnik. Idete dole? Ajde, Marshall Place. Gdje je dole, Ultrase? Šta je to? Moramo da vodimo Majora u zatvor, Marshall Place. Šta, moramo? Da vodimo našeg Majora u zatvor. Moramo da vodimo našeg Majora u zatvor. Ne, on je zaslužio da bude u zatvor. On se toliko puno žrtvovao za naš grad. Ultrase, da li misliš da Major nije prepoznao glasove? Gdje su Ultras i Maša? Pa, mi smo ih ubili, gospodine Majora. I bacili smo ih, istina? Da. Čuli smo da ćete ovdje zarobiti Majora, pa smo htjeli da oslobodimo Čelije da ne bude previše gužve. Da, upravo tako. Ha, super. Da, super. Da li je on to htjel da nas ubije? Utrse, na vreme smo se izvukli i Živka, i da nije bilo Živke, nikad to ne bismo uspjeli. Gospodine, vi sada možete da čuvamo ovog čoveka? Hoćemo, gospodine, da li da, hoćemo. Neće on da pobjegne nigde, evo ovdje je zaključan, razumete? Da, upravo tako. I gospodine, šta sada sledi? Dobit ćete neke dokumente da on potpiše. Dokumente o predaji? Maš, otišao je. Šta sada da radimo, brzo razmišljaj. Maš, pa vidiš da smo samo mi ostali živi, ja sam Živka i Major. Da, šta da radimo? Pa to smo ja i Maša Plejic. Da, Majore, to smo mi, daj nas prepoznaješ. Da, to smo mi smo uzeli samo njihove ovim prvim, moramo da vas spasimo. Da, upravo tako. Majore, šta sada da radimo? Da, Majore, sigurno imate neki plan, pa vi ste Major. Mašo, kontaktiraj našu vojsku. Ali Mašo, zar naša vojska nije mrtva, to ste vi rekli, Majore? Pa ne znam, da li imamo još vojske? Moraju da dođu po nas. Ali Mašo, pa kako da dođu po nas, ništa mi nije jasno. Ne znam, bađaju li u Bruksu u bolnici, neka dođu ovdje što pre, ali se nisu bađa i Lil Brook bolesni. Gospodine, da li su onda oni bolje i mogu da se bore opet i da nas spase? Da. To da vam kažete, gospodine. Jesu, Mašo, uzimaj onda brzo i nekako ih zove, brzo. Okej, kontaktiram ih. Prijem, da li je to bolnica Bruk, evo na... Mogu da napuste bolnicu da dođu da nam pomognu. Mi se nalazimo u bazi Laptopije koja se nalazi na brdu u Brookhavenu. Molim vas, pomozite nam, molim vas. Naš Major će uskoro biti mrtav ukoliko ne bude potpisao papira o predaji. A mi ne želimo da potpišemo papira o predaji. Molim vas, dođite što je premoći. Odjavljujem se. Imaš odgovor? Da, Ultra, svi imam odgovor. Slušamo. Kažu, sačekajte malo, stižemo uskoro. Majore, čekajte nas tu, molim vas, Živka i Maša, pratite me brzo. Majore, nemojte se brinuti, sve će biti u redu, pobeći ćemo odavde. Pratite me. Okej, Ultra, sve, gdje ideš? Možda da prođemo sada svu ovu vojsku. Dobro. Idemo polako, bez prčenja, samo hodamo. Dobro. Dobar dan, kolege. Dobar dan, kolege. Zdravo, kolege. Pozdrav, kolege. Pozdrav. Pozdrav, Ultra, se plašim se. Da li je neki bojnik preživeo? Zašto nas ovako čudno gledaju? Ne znam, Ultra, se bukvalno stoje pored ovo sumnjaju. Samo malo da prođemo. Samo malo, kolege. Prolaz. Hajde. Vidimo se. Vidimo se nikad. Nikad, Ultra, se šta? Nećemo se više vraćati tu? Nećemo kod njih. Mašo, brzo, šta su rekli, odakle dolaze? Ne znam, ne mogu da se setim. Ja sam pod jako velikim stresom pa i nisam baš toliko sigurna, Ultrase. Pazi, ako su u bolnici, znam gdje se nalazi jedna bolnica. Dobro. I onda bi trebali da dođu baš Mašo Place odavde. Odakle? Okej, onda ćemo ih sačekati tu. Misliš da će doći Mašo Place? Da, Ultrase, mislim da će doći. Neće nas izneveriti. Mašo, stigli su! Stigli su? Evo, ovdje smo! Zdravo, vojnici, da li ste dobro, ko je tu? Maša Bača! Lil Brook Bača! Maša, tu je Mina došla, ovo je Bože! Da, svi su tu, Mina, Lil Brook Bača, da li ste spremni? Gdje ste bili, šta se desilo, recite nam bilo šta! Ultra, se Maša, drago nam je što vas vidim!
Maša, Bađa, kaže te... Kažu da su spremni kao zapeta puška. Istina, Bađa, verujem ti. E pa ljudi, moramo da budemo brzi zato što će Major da umre ako ne budemo bili brzi. Da, moramo da požurimo iste sekunde, ma... Hajde, krećemo. Mina, ako hoćeš sa nama, Mina? A, Mina ipak neće, nema veze. Okej, hajde, samo je vreme da krenemo što pre. Znam da nas nemam puno, ali smo jako dobro uvežbani i mislim da ne bi imali problema sa time da pobedimo vojnike Lajftopije. Jako sam srećna što imamo svu ovu vojsku ovde. Nadam se da ćemo uspeti, nadam se da ćemo konačno spasiti Majora i da ćemo konačno pobediti Lajftopiju. Ovo nam je zadnja šansa koju imamo. Nadam se da ćemo osmisliti neki jako dobar plan kako da im se prišunjamo, kako da ih pobedimo. Pošto mi izgledamo isto kao vojska Lajftopije, mislim da ćemo se jako dobro uklopiti. Naša vojska ne izgleda dobro, ali zato možemo ubiti sa leđa. Naša vojska ne izgleda dobro. Pa mislim, izgleda dobro, ali ne izgleda kao vojska Lajftopije, kao mi to hoću da kažem. Hajde, kolege, idemo gore, blizu smo. Hajde, Ultar se da li si spremio svoju pušku? Maša, pa jesi, jesam. Ok, Ultar se sad ili nikad? Slušajte me pažljivo, stanite svi iza mene, još uvek nas ne vide. Da li ste spremni? Da li ste spremni? Da, jesmo, spremni smo, hajde. Ok, je spremno za osvetu, idemo. Hajde, idemo, vreme je za osvetu. Koliko vidim, i oni su se spremili, ali smo se spremili i mi. Okej, da, pucam. Ultra se, da li ti ide, da li umiru? Jedan je pao. Još jedan, da. Naš špijun je poginuo. Ovo je za špijuna. Hajde, Ultra se, hajde. Ne mogu da verujem, špijun više nisu nama. Okej, to je to, da li je to kraj? Maša, baci si pomu nova vozila, ovo je za spijuna, naši svi su mrtvi. Wow, ali Ultra si neki naši vojnici su umrli, gledaj, evo ga ovde jedan, evo ga drugi naš vojnik. Maša, kao što vidiš, Ultra su oni su mrtvi. Maša, evo ga špijun. O ne, špijun. Maša, nekada je bio s tobom u zatvoru, sada je mrtav. Nisam znala da je i on otišao u ovu borbu. Maša, jedan vojnik je živi za vas. Ubite ga, ranjenje! O ne, hajde, brzo! Ovo je za špijuna, umri! Ultrase, to je to, Ultrase. Hajde, idemo brzo do Majora, hajde! Ultrase, jednostavno rat je takav, nemamo vremena sada da sahranjujemo sve ljude, hajde! Počivaj u miru! Hajde, Ultrase, hajde, vreme da spasimo našeg Majora! Spremite se da ubijemo tog slikom se Zlatopije! Okej, o... Ako priđete još jedan korak, Major umire. Okej, Majore, Lajftopije, molim te, smiri se samo, nemoj da pucaš u Majora. Ljudi i svi, i vi svi se, molim vas, smirite, važi. A što, kako da se smirimo? Svi, hajde, spustite oružje, molim vas. Ne znam, Maša, prezda li je to pametno, mi ne volimo da to radimo. To jeste pametna ideja, to je jedina logična ideja koja nam može sada poštediti život, to jest koja može poštediti život Majoru. E pa neće moći Živka! Živka, smiri se, Živka, ne! Živka! O? Živka, da li si dobro, Živka? Mašo, ljudi, napravite prostor za Baču, molim vas! Živka, da li ovo kraj za Živku, da li je Živka mrtva? Ne, naš vojnik, moja Živka! Ne, umrla je! Dragi prijatelji! Da! I dragi Bađo! Bađo, izdrži! Biće teško, ali moraš biti jak! Izdrži, Bađo! Moram da saopštim jako teške vesti, a to jeste da je Bađina žena Živka preminula! Živka se časno borila za ovaj grad Brookhaven! Sve je uradila kako bi zaštitila ovaj grad, kako bi spasila Majora i mislim da to je koštalo života! Živka je bila jako dobra osoba. Da. I Živka je razlog zašto je ovaj rat gotov. Tako da, ovo će ostati zapisano u istoriji i ovo se zvala bitka za Živku.